press konferenciju Fudbalskog kluba Vojvodina. Pred nama je prvo kolo play-offa Super Lige Srbije u okviru koga se sastaju Vojvodina i Radnički iz Niša. Utakmica se igra sutra, dakle 16. aprila u Novom Sadu na stadionu Karađorđe sa početkom od 15 časova. Eto, žreb je hteo da se ova dva tima sastanu ponovo nakon samo 10 dana. Danas ćemo se po ovog meča obratiti, odgovarati vaša pitanja. Šefu štaba Nenad Latović i prvotimac Nemanja Miletić. Pre toga, evo i statistike susreta ova dva tima. Vojvodinački su do sada odigrali ukupno 84 zvanične utakmice. Vojvodina je uspešnija, ima 42 pobede, 22 nerešene i 20 poraza. Gol razlika je 134:83 u korist Vojvodine. Takođe, Vojvodina je mnogo uspešnija kao domaćin. U 43 utakmice ima 29 pobeda, 10 nerešenih i samo 4 poraza. Međutim, treba napomenuti da je Radnički u ovoj sezoni uspešniji kao gost. Oni su od osvojenih 45 bodova, 24 boda osvojili na gostovanjima. U prvom delu prvenstva, kao što znate, oni su pobedili Vojvodinu ovde u Novom Sadu sa 2:0. Vojvodina je uzvratila pre 10 dana u Nišu, pobedila je sa 3:0. Sada ćemo pitati šefa stručnog štaba, gospodina Latovića, da li Vojvodina može u 10 dana da pobedi dva puta Radničku iz Niša. Gospodin Latović, izvolite. Pa dobro, prvo da pozdravim sve prisutne. Da li može, vidjet ćemo sutra. Ja se nadam da može, i može i mora. Ono što ću da kažem, ja kao trener ne mogu da igram baš za 10 dana sa istom ekipom dva puta, ali jednostavno žep je to tako hteo. Mi igramo na našem terenu, Vojvodina je jesenas ovdje nas pobedila sa, ne Vojvodina, izvinjam se, Radnički Niš sa 0:2, postoji se jedan pogodak iz slobodnog udarca, jedan iz 11 terca. Radnički Niš ove sezone igra jako, jako bolje na strani nego kod kuće, samim tim zato što kad igraju na strani imaju fenomenalno polu kontru i kontru, imaju jako dobar prekid. Ovaj tim Radničkog je sastavljen jako iskusnih igrača koji su dobri u toj duel igri i koji imaju jako brze krilne igrače koji mogu svakoj ekipi da naprave problem. Sjajno se brane zonski, tako da mi znamo u suštini šta će nas čekati ovde na Karađorđu, ali jednostavno mi smo spremni na sve to. Mislim da kako vreme odmiče da mi delujemo sve bolje i bolje i da ćemo to pokazati opet u sutrašnjem meču u 3 sata popodne, da možemo da za 10 dana pobedimo dva puta Radnički iz Niša. Iako kažem, čeka nas jako, jako teška utakmica, neizvesna, ali ono što je jako bitno za naš tim, to je da je dobra atmosfera između igrača, da jednostavno dobro se trenira. I ono što kažem, kad je ovakva atmosfera, onda jednostavno i rezultati dolaze. Znači, jednostavno igrači su se zbližili, oni kad smo počeli, to je bilo puno novih igrača, treba da to sve da se postavi na svoje mesto, mislim da se i postavilo, da se to vidi u ove posljednje tri utakmice kako smo odigrali, i mogu reći slobodno i u ovoj prijateljskoj. I nadam se da ćemo zabeležiti pobjedu i da ćemo opet obraditi naše navijače. Hvala se, što na tvica ćemo čuti što opet Miletića stalno čekao da u mečari koliko je radnički opust ekipa. Pre svega, dobar dan. Kao što je šef rekao, bit će izuzetno teška utakmica. Ne volim ni ja što se sastajemo tako u tako kratkom vremenskom periodu, ali šta je tu je. Radnički mnogo bolje igra na strani nego kod kuće. I mislim da ko bude imao veću želju i veći karakter, da će sutra dobiti utakmicu. A naravno to treba budemo mi jer igramo kod kuće pred svojim navijačima i mi smo u usponu forme i idemo na tri boda i Radnički je nama, kako bih rekao, glavni konkurent, mogu tako reći, za Evropu i kažem, idemo sutra na nova tri boda. Toliko. Hvala vam se, Nemanji. Sada možete po vašim pitanjima, koliko mi dozvolite. Što se tiče kartona i karton, jedni igrač ne može da nastupi u sudišnjem meču zbog kartona je Raša Pankov, znači on ne može da nastupi zbog kartona. Što se tiče povrijeđenih igrača, imamo samo našeg Omana Perića koji je operisan i Jovančića
koji već isto ne trenira, će na 70 dana, to su dva igrača, kaže, koji su na početku sezone bili standardni. I Stepanovi isto pod temperaturom, a sve ostali igrače na ljuču. Da li imate pitanje? Dolite. Šta ću igrati na manje? Cigrati da sam dajka gdje ste tada, što vraća na možda. Pa Nemanja je sutra u 18, znači igrati na ljuču. Ukoliko nema više pitanja, ja sam zahvaljujem, vidim se sutra na utakmici. Hvala.